Aleksandar Lukač je završio Fakultet dramskih umetnosti u Beogradu. Kasnih 80-ih je pravio kontroverzne političke predstave sa svojom nezavisnom grupom Plexus Boris Pilnjak sa Draganom Bjeloglićem, Miloradom Mandićem, Andom i Janicom Dobrom. Pobedio je rekordnih 5 puta na festivalima Joakim Vujić u Srbiji. Jedno vreme je radio kao umetnički direktor Narodnog pozorišta na sceni Zemun. Bio je upravnik Zaječarskog pozorišta Zoran Radmilović. Ranih 90-ih se seli u Toronto, gde završava 2 magistrature i radi na doktoratu iz političkog pozorišta. Predaje na York univerzitetu i Glendon College-u. Kada ste odlazili u Kanadu, rekli ste da je razlog to što ste sa Rajlije i zato što su se u vašoj duši javile mnoge moralne dileme. Šta ste tačno mislili? Da. Pa mislio sam u onom trenutku, svi se sećaju tog vremena, kao sa Rajlije rođeni, neke su mi lojalnosti ležale u tom pravcu, neke naravno u pravcu Beograda i prosto čovek uopšte ne želi da se bavi ubijanjem ljudi. Mislim, to je ovako posljednje što bi jedan umetnik, intelektualac i bilo ko drugi naravno trebao ili hteo da radi. A postajalo je gusto u onom trenutku i meni je negde bilo, a pritom samo da proširim tu rečenicu, pošto se moja, deo moje porodice je bežao iz Rusije za vreme revolucije, pa su onda stigli, moja baka je bila u Šapcu recimo, sa 15 godina Ruskinja, to je bilo prvo mesto da je našla neko, neku kućiša, što bi rekli, i tako dalje. I tako su oni bežali i onda je ona pobegla i dalje i iz Drugog svetskog rata i otišla u Austriju i Ameriku, Floridu i tako dalje. Znači, ta bežanja je trajala 100 godina praktično i sad evo. Tako da je to negde bilo, ja mislim, i u genu i u nekom tom, prosto, ja sam se uvijek pitao ono kako ljudi ostanu, recimo, u trenutku kad stvarno krene neka frka i ne veruju da će se desiti. I stalno imaju taj neće, proći će, ne urade taj moment i onda se jedan po čovjek pita pa kako, niko nije pobegao sa onih stratišta, niko nije pobegao iz logora, niko, mislim, naravno sve to bilo jako teško i tako dalje, ali da niko nije verao dok se to nije desilo. Prosto kao neki, kao da su prihvatili to negde podsvesno, ne znam, kao neku sudbinu. Ja, zašto je to kod mene drugačije, ne znam, ali ja sam u tom trenutku samo rešio da ja moram da pobegnem, odnosno da odem. I to je, naravno, vrlo skupa odluka. Sada uopšte nije prvo laka odluka, jer se onda, lako je uzeti tu kartu i otići negde, i onda šta? Jer najgori problem je, naravno, pronaći identitet za jednog umetnika, recimo, ja sam radio u Jugoslaviji, radio sam sa pozadinom komunizma, većinu svog, jeli, odrastali smo u tome i tako dalje, pa onda ovog socijalizma, pa već nečega, do 92. šta se sve izdešavalo, ali to je uvek bila pozadina svih naših predstava, neki politički kontekst koji je publika razumela, koji je razumela ako je predstava neka avangardna ili ako je politička ili ako će nešto da kaže. Nama je to bilo već tu instant, što bi rekli, ready made, ta neka pozadina. Otići u neku drugu kulturu, pogotovo kao što je Kanada, gde sam ja završio, je samoubistvo za umetnika, zato što je to barem jedno period samoubistveni, zato što je potpuno različit taj kontekst. Tamo ima milion imigranata. U Toronto stiže 250.000 imigranata godišnje, koji se posle raštrkaju ili ostanu ili šta li to. Znači da se ta neka kulturna scena i da se ta neka, taj neki politički i kontekst identiteta menja bukvalno jednom godišnje, mislim, kad uđe tako jedan talas ljudi i onda kome pravim predstavu? Za koga je ta predstava? Je li ona predstava govori o Kanadi, govori o Srbima, govori ili i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je odluka koja je bila trenu u tom trenutku meni rađena u odnosu na ovo što se dešava ovde, a onda tek nastaju problemi u suštini koji su problemi tog identiteta i gde čovek pripada zaista i tako dalje. I uvek kada se vratite ovde da nešto radite, onda se potvrđuje ono o čemu ste već i govorili, da ste zapravo i svetski reditelj koji je ovde na pozajmici i ponovo ste sada ovde. Da.
Pa, ja bih volio da me pozanimaju više, što bi rekli. Znate šta, ovde, da samo kažem to, nešto što je najlepše ovde još uvek to postojanje ansambla, postojanje pozorišta koje nije samo zgrada, nego je i grupa ljudi koja se bavi nekim radom umetničkim i koja živi zajedno i osjeća se i imaju neku vrstu sećanja. Recimo, ja kad dođem ovde, prvo što ispričamo je sve ove godine kad smo radili zajedno, pa onda mi prepričaju šta se dešavalo u međuvremenu, pa onda radili smo pre 4 godine bubnjeve, znači opet i od tada je neko iskustvo bilo i tako dalje. Znači, nešto što, barem u Kanadi, apsolutno ne postoje. Glumci se skupe oko projekta, taj projekat traje 2 meseca ili 2 nedelje, 3 nedelje i kraj. Ja ih vidim i onda jednom za 5 godina, ili smo naravno na Facebooku, to je sad svima ostalo kao jedini način komunikacije. Znači, ne postoji ta neka, ne postoji neko mesto koje bi se sad ono zvala, evo, ovo nam je neki epicentar, ovde radimo, odavde se rađaju neke ideje i tako dalje, imam saradnike s kojima mogu da radim na nekom dubljem nivou ili da istražujemo nešto i tako dalje. Znači, zato ja volim da dođem ovde, mislim, prevashodno. Posle rediteljskog iskustva u inostranstvu, a to sam baš pročitala u jednom inostranom časopisu, intervju koji ste dali, onda ste rekli živela zemlja koja sponzoriše pozorište misleći na Srbiju. Kako to izgleda u drugim zemljama? Kako se zapravo one odnose prema svojim institucijama kulture? Pa, koliko ja znam, sve manje zemalja koje, to su uglavnom bile zemlje Istočnog bloka, koje imaju tu vrstu sponzorstva ili neke ono na državnim jaslama, što bi se rekla. Kanada je isto tako izuzetno siromašna za kulturu, znači bez obzira koliko bila bogata zemlja. Urade se uglavnom, kao i svuda, najviše vole festivale i najviše vole da se napravi tu, to je u stvari onda postane politički cirkus, a ne ko se sad, koji uspio da se ušuškao neku vrstu te, sad ima u Torontu i Illuminato i tako dalje, to su neki veliki festivali koji dovode, ne znam, bila je Marina Abramović pre godinu dana i tako, Robert Lepage i tako neka imena, a u suštini i tu ode onda jako mnogo novca, a za ovu produkciju je jagma konstantna i konstantna su takmičenja. Tako da, recimo, ja sam radio prošlog leta 2 predstave u Torontu. Za jednu smo trebovali, što bi rekli, sredstva skoro 2 godine. Znači, to je ono nešto što, recimo, ja ovde donesem projekat i mi radimo za 1 mesec ili, recimo, kad se prvi taj termin uhvati. Ja sam trebao da živim u materijalu neke predstave koja mi je tog trenutka, mislim, ono, došla i inspirisala i tako dalje. I sad 2 godine da čekam da se skupi ta neka, neki taj mrvica za produkciju i posle toga se onda to odradi što brže može. Doduše, s druge strane, ta vrsta finansiranja znači dovodi do jedne neverovatne discipline kod glumaca koji jedva dočekaju da rade. I rade ispune prvog minuta i 8 sati dnevno i to se zna tekst i tako dalje i tako dalje. Oba sisteme imaju neku svoju prednost. Ja sam i dalje zaljubljenik u ovaj sistem, prosto zato što mislim da umetnost mora da ima svoje mesto u svakom sistemu, bez obzira na financije i ekonomsku logiku i tako dalje. Neko mora da finansira, zato što je to jednostavno, da sad ne budem banalan, ogledalo društva i neko mesto da se eksperimentiše s konceptima, ako ništa drugo. Ako je to značajno za društvo, kao što i sami kažete, ima sve te prednosti koje ste sada naveli, da li društvo uzima ono što mu pozorište daje ili, da kažem modernistički, da li konzumira zapravo? U Kanadi je, mislim, stvarno reklama jedino merilo, znači koliko će ljudi dođe i to znači koliko se, mislim, potpuna ekonomija na onako kao i za TV i za bilo koju vrstu zabave, mislim, to jednostavno spada u tu kategoriju zabave koja mora da se proda nekome da bi korisnik, taj kupac došao i gledao. Kod nas mi nije jasno šta se dešava, tek ću da vidim. Znam iz nekih svojih iskustva, pošto sam ja radio i Užicu i sa Kraljevom i tako dalje u ovo poslednje vreme,
da malo publike ima u principu, da je to sad jedan problem koji je opet problem, mislim, ali širi koji, naravno, sad ja vam to pričam, ali mislim, ono koliko vidim koliko je kič zavladao i postao apsolutni imperativ, te kako dovesti nekoga u pozorište, to je stvarno nemoguća misija. Tako da je to neki onaj stalni krug, kokoška i jaje, ko šta, ko je prvi u tom nekom krugu. Ali, tako da, ja stvarno ne znam kako se to rešava, bi ministar kulture te znam, a ne znam ni da li oni to baš znaju da rade, ali u svakom slučaju, mislim da se na tom širan... U Kanadi je to tako, jednostavno, pošto pozorište nikad nije zaživelo, u pravom smislu reči. Njihova su glavna pozorišta stvarana 60. godina prošlog veka, znači 1960. i tako dalje. Kanada ima koliko je 67. stvorena, odnosno kao pre. Znači, to je, govorimo o nekoj narodno pozorište starije od toga, mislim, koliko i tako dalje. Znači, to je jedna, prosto, nažalost se takmičilo pozorište sa svim ostalim medijima, znači sa televizijom i sa filmom i tako dalje, i to je prilično gubitnička varijanta, mislim, kako postići to, a opet bez novca i tako dalje. Mi imamo barem tu tradiciju na svojoj strani ovde. Vaš doktorat inspirisan je političkim teatrom i to je tema koja vas zapravo zanimala i dok ste ovde radili, ali doktorat se zapravo odnosi na previranja u američkom, južnoafričkom i ovdašnjem domaćem pozorištu koje je zapravo izašao iz tog političkog previranja, ko nije. Ja vidim da je ovde političko pozorište krenulo u jednom mnogo oštrijem pravcu, ako pogledamo Frljićeve predstave i tako dalje, znači to potpuno dokumentarističko, potpuno ogoljavanje i tako dalje, koje je, ja ne znam gde, u kom pravcu, odnosno šta je krajnje ishodište takvog teatra. To nije kritika, to je jednostavno pitanje. Mene bi, recimo, jako zanimalo šta se sad tu dešava. Ja u Kanadi sa svojim studentima eksperimentišem, već sam imao par predstava gde sam pokušavao da uključim uživo publiku sa raznih kontinenta. Mi smo imali dva ekrana na kojima su se njihove poruke prikazivale u toku predstave. A također je i publika i glumci u predstavi su imali svi svoje mobilne aparatiće i svako je onda bilo je dozvoljeno da se puca i da se komentariše i da se ulazi u diskusije i tako dalje. Tako da je u toku predstave bio jedan... To je bilo stvarno fascinantan eksperiment zato što u profesionalnom pozorištu to ne može tamo da se radi zbog sindikata. Jer to već postaje kao televizijska produkcija čim je prenos. A sa studentima može, pošto oni nisu deo toga. I bilo je vrlo interesantno, prvo, zbog nekoliko stvari. Jedna od tih je što se, znači, u Teksasu je bilo 4 popodne, u predstavi je bilo 7. U Srbiji je bilo 1 ujutro, u Japanu je bilo 8 ujutro ili u Australiji i tako dalje. Znači, ljudi su gledali tu predstavu u raznim vremenskim periodima, znači od lagodnog pijanstva u jedan do, ne znam, jutarnje kafice, negde drugde. Tako da su iz potpuno različitog prosto samoosećanja puštali svoje poruke i komentare na predstavu. I onda su krenuli da se prosto kao neki virovi koji su sad od te predstave odlazili, znači hvatali su se, ne znam, ljudi iz Australije sa Šapčanim, jer je neko rekao iz Australije, ovo me podseća na, ili kao što je rekao Meša Selimović, i onda se na to nadovezalo 4 osobe odavde. I sad je taj razgovor krenuo na srpskom i prijavljava se u Kanadi na platnu, ide taj srpski dijalog, onda je neko iz Hong Konga krenuo da piše nešto kineski, onda su se oni hvatali. I to je postala jedna onako kao Pandorina kutija iz koje je sad svako nešto čeprkao. Naravno, bilo je jako mnogo, pošto su studenti jedva doći, jer je bilo uzbudljivo. Prvi put da sad ja sedim u publici, tamo je, znači, postajem deo predstave automatski.
Znači, aktivan sam učesnik. I šta ja kažem sad, ma kakva glupost bila ili koliko bila fantastična misao duboka, to će da se pojavi i neko će sad na to da iskomentariše. I sad se pravi stalno, pošto se ja bavim Brehtom, znači stalno se postavlja taj neki brehtovska neka tenzija između potpune komedije i potpune tragedije, ozbiljne misli, gluposti, vica i tako dalje. A sve opet inspirisano samom predstavom. Interesantno je vidjeti šta publika uopšte misli dok mi jednici radimo na sceni. Dakle, od tih, ne znam koliko, bilo je barem stotinu poruka o tome, jao što je lepa ova glumica, mogu da dobijem njen telefon i tako dalje. Znači, bila je cela jedna onako potpuno privatna, ono, ljudi se zaljubljuju, naravno, u performeri i tako dalje. A onda je bio i ta naslaga nekog prosto oduševljenja uopšte činjenicom, pa se pričalo samo o tome što je ovo dobro, što je ovo dobro, ovo je odlično i tako dalje. Mi nismo pravili nikakvu cenzuru. Dakle, ljudi su mogli da pišu apsolutno šta hoće. I pisali su. Dakle, moglo je tu da bude i psovki, i bezobrazluka i tako dalje, ali to je negde i suština Twittera, suština socijalnih medija. Onda, znači, ako ja sad stavim filtr na to, znači to više nema tu ni funkciju ni i gubi se identitet te same naprave, što bi rekli. Na taj rad sa studentima, u kom pravcu oni ide i na koji način vi zapravo pokušavate da im približite pozorište? Sad sam napravio, evo, u martu, to još uvek na YouTube, možete obe na YouTube da vidite, predstavu u Prvom svetskom ratu. I tražio sam studenta, pošto je ovde naravno koncept Prvog svetskog rata, naravno vezan za Srbiju, za Gavrila Principa i tako, znači postoji neka vrsta predznanja ili ti nekog opšteg mesta, da tako kažem, šta je se pod tim podrazumeva. Mene su sad interesovali, pošto sam naravno stalno čitao našu štampu i tako dalje, dakle te revizije istorije, da li je ovaj terorista, da li nije i tako dalje. Pa sam čitao i Biljani tekst i tako dalje. I onda sam ja rekao, ajde da vidim šta moji studenti uopšte o tome znaju. I onda su oni naravno krenuli po nekim svojim dedama, pradedama i babama i tako dalje. I onda su našli jednu izvanrednu količinu podataka koje sam ja onda dozvolio da oni pretvaraju male scene i da prave sad iz svog nekog ugla šta su. Jedna je devojka pronašla Milunku Savić i napravila je sjajan monolog o tome da je mene bilo stid pošto mi nije palo na pamet i pošto mi je većina studenta bile su žene u ovoj klasi. U stvari počelo da se pretvara da je u stvari predstava mnogo više, da ne kažem, iz ženskog ugla gledan rat. Jer mi obično pričamo, uvek imamo onog srpskog vojnika sa, jeli, iz profila i tako dalje, fotografije, rovovi, bombe i tako dalje, a zaboravi se uvek taj deo koji je, mislim, da je ta patnja bila barem ista, da ne kažem, gora, jeli? Preživljavanje, glad, neznanje da li je živ čovjek, da li nije i tako dalje, znači. I onda su oni napravili zaista nekoliko sjajnih, to je uopšte nisam, imao sam jednog, recimo, Iranca studenta, koji je vrlo političan, naravno, zbog svoje pozadine, kome sam dao ove transkripte suđenja Gavrilu Principu. I on je čovjek napisao fantastičnu, mali dramolet, jednu scenu, recimo, od 15 minuta, u stihu. O suđenju principu, Gavrilu principu. I to je bilo u stvari strahovito nadrealno, da je ovo kao neka nadrealna grčka antička drama i tako. Mislim, i sjajno je biti, vidjeti sad kroz taj filtr, jer ja znam šta mi mislimo o tome, naravno. A sad vidjeti opet tu neku multikulturnu, ili kako se zove, grupu ljudi koji sad svako iz nekog svog, neke svoje lične istorije ili nekog svog predznanja, saznanja, kopa po tome i onda smo napravili takvu predstavu, a onda smo uključili socijalne medije. Tako na kraju. Tako da smo opet imali komentare, ljudi. I tu je bilo jako zanimljivo, pošto bilo je vrlo smešnih scena koje su izazivale jako smešne komentare. I onda se desilo da odjedan put pravimo, ubacili smo bukvalno snimak ove novinarke koja je ubijena u Teheranu, na ulici, tačno se vidi momenat smrti. E sad, kad preko toga ide Twitter koji je komičan ili koji je ono vic i tako dalje, to u stvari strahovito pojača efekat ove scene. I meni je to postalo zanimljivo, znači kako sad,
ući pod kožu publici i onda uhvatiti njihovu reakciju i na nju praviti, dakle, direktno je uključiti u proces stvaranja i onda se igrati s njom. Kompanija Balkan, vaš dugogodišnji renomirani partner u poslovima uvoza, prodaje i transporta vozila, predstavlja vam i BEPS kurirsku službu. Dugogodišnje iskustvo u poslovanju i razvijena logistika u službi brze i pouzdane isporuke, kurirska služba BEPS. Jednostavna i ekonomična rešenja za sve vaše pošiljke. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet, proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka, dobro za zemlju. Balkan Auto, prodaja vozila najpoznatijih svetskih marki. Veliki izbor, kvalitet i sigurnost na jednom mestu. Staro sajmište 29 11 070 Novi Beograd. Telefon 011 213 66 42 ili 064 851 6992. Jedinstveno na ovim prostorima, aukcijska prodaja vozila. Licitirajte željeni automobili svog doma po najpovoljnijim cenama. Balkan Auto. Pominjate Brehta i veliki ste i poštovalac njegovog dela koji je poznat kao revolucionar i reformator u pozorišnom smislu. Dakle, i on je govorio da pozorište može i promeniti svet. Da, kako je vaše zapažanje? Može li ili je zapravo izgubilo tu snagu i moć? Pa ja mislim da tu je sad, znate šta, u jednom svetu koji je bio tako direktno u ratu kao što je kod nas bilo, jeli? Stvarno, ja jedino i vidim da je jedina moguća ta vrsta dokumentarnog nekog pozorišta koje je bukvalno sad raskopane. U trenutku kad svi žele neki zaborav, užasno je lako naprijed, jer tog materijalna žalost ima koliko čovek hoće, da iskopa tu vrstu nekog šoka i tako dalje. Da li te predstave menjaju svet? Mislim, da li je Breht uopšte ikad promenio svet? To je veliko pitanje. On je promenio pozorišta, to je svakako činjenica. Ali ono što ja mislim da je važno i jedino moguće s pozorištem je uključiti ljude u neku vrstu diskursa, uključiti ljude u neku vrstu razmišljanja o tome šta je, šta se dešava oko nas i tako dalje. Znači, neka vrsta provokacije. Znači, ja ne verujem, naravno, nažalost, verovao sam jako dugo da može. I zaista je ličilo, kad sam radio predstave 80-ih i Klasnog neprijatelja i tako dalje, zaista je ono, i naravno, sve te predstave koje se tada dešavalo, provaljivanje u pozorišta, se vidi ta zabranjena predstava. Znači, bila je neka avantura tu, jako lepa avantura koju su nam omogućili vlastodržci, postavljajući te tamo kad nema nikakve, mada je, evo recimo u Kanadi je prošle godine zabranjen, odnosno federalna vlada je uzela nekih bednih $40,000 od nekog fringe festivala, zato što je u jednoj predstavi pomenut ovaj pravi minister Harper i ne znam, neka vrsta nešto, neka potpuno nesuvisla budalaštine i onda su se oni upecali na nju i kao nije to politička odluka, mi jednostavno odlučili smo da dajemo sredstva nekom i ovjednici, sada od toga se taj festival i pravi od tih 40.000 pa su dizali cene karte za još dva, ali mislim smešna i svota i tako dalje, ali vidite da ni Zapadu baš nije ono drago kad ih neko malo sa scene opauči, što bi rekli. Kao neko ko ima iskustva sa zabranama,
onda i da vas pitam kako bi to izgledalo, da li bi danas nešto moglo da se zabrani kada toliko govorimo o demokratiji, o slobodi u svakom smislu? Koja je poenta zabranjenja? Ja sam uvijek govorio, mi smo sa tim kad su nas pokušavali ili kad su nas zabranjivali, ja sam uvijek govorio, mi pelcujemo sistem. Mi smo kao vakcina. Ja znam kad sam radio Klasnog neprijatelja, prvo to je bio cirkus, hteli su da nas zabrane, doveli su onaj, već kako se zove, umetnički savjet, već ne znam šta, spoljne one. Razno bio radnik, bila učiteljica, tako dalje, cela galerija likova kao kod Nušića i onda su oni pričali šta im je rečeno da pričaju, da bi skinuli predstavu, onda smo mi tu predstavu odbranili i to je bio fantastičan uspeh i naravno to je samo doprinulo popularizaciji predstave. Sljedeću kad smo radili, koja je po mom mišljenju mnogo bila žešća, radili smo Tri sestre 100 godina posle, koja se dešavala upravo u prvom onom oružanom sukobu na Kosovu, u onom selu Zur, čini mi se da je bila neki napad na policijsku stanicu, tog dana nam je bila, recimo, premijera. A moja se predstava završavala sa mobilizacijom, znači bila je 100 godina posle, Tri sestre u Beogradu i tako dalje. Niko reč nije rekao. Što će reći, amortizovali su našu malu žalku. I onda su napisali par loših kritika, što je mnogo, mnogo pogubnije za predstavu nego kad se napravi fama da je to zabranjena predstava i tako dalje. Tako da je to stalni ples sa sistemom, jel? Znači oni malo puste više, mi malo kevčemo više i tako dalje. Ali mislim, nije poenta zabraniti predstavu i oni su to shvatili, kad kažemo oni, sve te vladajuće tela su, ja mislim, za to naučile odavno, da to samo pomaže, jel? Ali i da se ta ideja da mnogo dalje čuje ako zabranjeno, normalno. Ali je, mislim da je cilj uvesti publiku u objasniti publici ili dokazati publici ili inspirisati publiku na neku vrstu inteligentnog dijaloga koji može nekog da zadovolji, da je prisustvovao nekoj situaciji u kojoj zaista i odjedanput neka nova misao došla ili neka nada, Bože, to bi bilo sjajno, ili tako nešto, razumete? Vašim odlaskom praktično ste napustili i pozorišnu trupu i vaše saradnike Dragana Bjelogrlića, Anicu Dobru, Milorada Mandića Mandu. Jeste li danas u kontaktu sa nekim od njih? Čujete li se, sarađujete li? Bio sam u kontaktu pre godinu dana sa Mandom, koji dolazi dosta često u Toronto sa svojim predstavama koje su potpuno drugog karaktera i jako zadovoljavaju publiku tamo. Baš su predstave za publiku i on to jako dobro radi, naravno. Ali smo se obojica sa setom prisjećali naših avanturističkih mladalačkih dana i tako dalje. Mislim, to su... Ali to je opet teško ponoviti. Bilo je tako je vreme, bilo neka sa vrsta tog. I teško je, na kraju kraja, teško je živjeti u tom španogu non-stop, mislim, jer to je sad stvarno bila u ono vreme, zaista bila frka, hoće neko da mi dođe na vrata, da me vodi i tako dalje. S njim sam jedino u kontaktu, vidio sam sa Soljom Bečković, Anica Dobra je bila sad pre 5-6 dana u Torontu, baš mi mojišli smo se, javila mi se, ja rekao idem sad u Šabac, ona je išla na Nijagaru da vidi pa da igra predstavu što radi sa Cveletom iz ateljeja i tako. Ali nemamo, mislim, pre par godina smo se čak Radak i ja čuli i videli šta ja znam i onda nam je palo na pamet ideja, jao, daj da pravimo 25-godišnjicu Klasnog neprijatelja. To ono, ako grlom u jagodi, jagodu grlom, mislim, sad šta mi tu da sad kažemo gde je otišla ta ideja i tako dalje. Ja mislim da je bilo kao koncept je bilo jako ovako zanimljivo, a onda smo shvatili da bi nas to vjerojatno dovelo u depresiju. I da tog posla nema ništa. Nedostaje li vam nešto odavde? Fali li vam kad ponešto dok ste u Kanadi? Kako da ne, mislim, nedostaje mi... Znate šta, stvarno, ovo je zaista ozbiljno pitanje gubljenje nekog identiteta, znate, to je strašno, jer ja gledam masu našeg sveta koje je tamo, koje je ostalo potpuno jednom, barem jednom nogom ovde, a i drugom igraju, što je opet potpuno besmisleno da se brate vrati, čoveče, mislim, nema, jel,
A otići, jer mene u početku strašno me nerviralo, još je rat trajao i tako dalje. Naravno, vidio sam i svoje drugare iz Bosne i onda je, naravno, sam bio bukvalno ispovednik svih tih priča. Ja, šta nam ovi rade, šta nam oni rade, šta nam... Uvek su oni bili, uključivali su mene u svoje, a onda su oni bili ti, a mene su i ovi i oni, i oni bili isto ja, u stvari. Tako da, sam se tako klonio, povukao sam se. Onda sam pravili nekoliko predstava o nama i tako dalje. Radio sam i porodične priče, radio sam jedan komad koji sam prvo radio u Zaječaru. To je bilo posljednje što sam uradio u Srbiji, koji se zvao Crna magija, upravo o tom oslobađanju od komunizma i onda kad su krenule beli lukovi, crveni končići i tako dalje, jedan puta neka, ostavi ta ideologija neki vakum i onda je krenulo da svi što znaju da stavljaju. Ja sam napravio jednu priču po tome, pa smo onda napisali tekst i to je onako bilo jako dobro prošlo sa Kanađanima, ali su nikad našu publiku nisam na to navio, jer se strašno se završao se u ratu tom i tako dalje. I čak, ovo je sad više anegdota, mislim anegdota, jedna od glumica mi je bila iz Bosne. I cijela predstava o tome kako ona ima neku, ona je klinka, ima neku viziju o neke dve crvene rupe i ona ne zna šta je to i to je vuče, onda oni dovlače raznorazne isceljitelje da je iscele od tog sna, u stvari san je o mladiću koji leži na travi sa dve rupe u grudnom košu od metka. I ona je to radila tako da tu nije bilo onog suvog oka u pozorištu, mislim, to je ridanje bilo. Iako je sve bilo kao komedija koja se zaošine. I onda, naravno, nam ona ispriča konačno odakle je ta inspiracija i onda shvatimo da je imala dva momka, ono, da je jedan poginao, drugome u rukama, bili su na dve strane. I ovaj je dao u amanet ovom drugom, čuvaj mi je. I onda je i on poginuo. Tako da ona kad je pobegla odande, ostala je bez te dve ljubavi. I mislim, naravno, kad je pročitala ovaj tekst, kod je neko laserom vadio podatke. Tako da to je bilo jezivo, zaista. A sve je kao iz komično krenulo. Pošto ste u prilici da govorite iz dve pozicije, one kada ste, naravno, ovde u Srbiji, budući da ste i ovde boravili i radili, i one druge u Kanadi gde ste i trenutno, onda da vas pitam, jer previše je hrabro da se odvažimo i poredimo sa svetom ili smo zaista i dalje mnogo daleko? To je zaista zastrašujuće šta se dešava. Mislim, jedna zemlja koja je imala ono potpunu neku komociju, dakle, radim, preživeću, to više nije garancija nikako. Poslovi su svi ono part-time poslovi po 4 sata dnevno i ne znam šta, znači, bukvalno strašno. I potpuno mi sad, ovo koliko ja razumem šta se dešava ovde, to je potpuno drugi proces. Mi smo sad na onom, mi smo to roblje koje treba da filuje taj sistem, ali taj sistem sam sebe već jede. Znači, nikakvog tu poređenja nema. Mi smo samo malo, kad se vide ti kapitalisti kod nas i tako da je, koliko opet ja to razumem, samo je grublja to grabljenje para i tako dalje. I to je jednostavno jedan svetski proces u kome, mislim, mi ćemo doživjeti užasne stvari u celom svetu, ne samo kod nas. Mislim, to je neka moja, nažalost, prilično depresivna analiza situacije, jer jednostavno ne vidim nikakav, taj Occupy movement je recimo bio interesantan 15 minuta i oni su učinili sve da ga potpuno diskredituju, da to postane banda idiota koji sede na ulici i nešto kevču. Dakle, ne postoji komunizam kad se pojavio, barem je bio neka ideologija, opet ne govorimo o žrtvama komunizma i tako dalje, da se ljudi ne uvrede i ne odbacite u misao, ali kad se pojavio, bio je neka vrsta alternative imperializmu, feudalizmu, već čemu. A koja je sad to, gde postoji sad ta ideološka struja koja predlaže nešto drugo? Jednostavno je trka da se postigne ono što je tamo na zapadu. Kako je to uopšte moguće, mislim, s kojim
I ko će to da nam dozvoli? Da neko ako mi izbombarduje sve moguće resurse koje ste imali, sve fabrike i tako dalje, da biste vi njih prodali, bud zašto i tako dalje, i otpuštali sve ljude koji su tamo radili i promenili im sistem u roku od 15 minuta, to je prisilno robovlasništvo. Na stranu šta je politički razlog, istorijski i tako dalje, to je jednostavno nasilno pretvaranje jednog celog naroda u roblje, a onda ko iskući i spase se, ono, ispliva, dobro jeste. A? Znači, to je meni, kako ja to vidim, ako ćete sjeciti, ali nažalost ne vidim, ja zaista voleo bih stvarno da ima, uvijek mi ljudi pita šta kaže Chomsky, da li je, jer on stvarno analizira nevjerojatno i Ameriku i sve, ali to je jedan čovjek i njega pokušavaju da diskredituje. Ja sam čerku vodio, kad sam upisiva, ako imate još minut, na fakultet i ona je htjela nešto neke političke nauke i tako dalje. I onda oni imaju onako kao mali, pokazuju im šta će sve da bude, ono kada se prikupljaju studente pa im pokazuju šta će da se uči i tako dalje. A je moja supruga pitala, jel predajete Chomskog? Onda je bila frka, ne, oni malo pomenemo ga, ali tako su počeli da muci, jer Bože, sad čuje u nekom konzervativnom fakultetu da sad oni predaju neku levičarsku misao ili tako dalje. Znači, i to je već od samog starta pravljeno da se ustremljeno ka nekom prihvatanju tog kapitalizma kao jedinog realnog, kao jedino realno stanje. Koje je potpuno sulude ideje. Mislim, mi smo, živeći u onom komunizmu, stalno ga nešto čačkali i kao pretvarali smo. Mislim, uvijek je bila, jeste on stvarno dovodio do neke užasne hipokrizije, znači neke dvoličnosti, javno vićemo ovo u kafani, ovo. Ali tamo je to ne postoji. Svi prepoznaju da se radi jedan fašizam u stvari, koji nije fašizam banalan u smeđim košljama i tako da. Rađa se jedan fašizam o kome niko ne sme ništa pisne. To je daleko strašnije nego ono što smo imali. Daleko. Hvala vam lepo na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gledali ste Izbliza produkcije Kadar. Hvala na pažnji.